Nebojša Lović, direktor Direkcije za izgradnju grada, je moj gost. Dobro jutro i dobrodošli. Podelili smo neke iskustva, neke pojave i neke događaje u gradu koji i te kako stvaraju i čine sliku lošom. Nažalost, takvih iskustava imamo na pretek, a ne bi trebalo da bude. Nekako smo se dotakli ono Keja i one akcije, lepe akcije postavljanju klupica na Keju. Dan posle toga, šta ste vi zatekli? Pa jutro posle toga zatečeno je previše đubra. Mislim, zaista je neshvatljivo da ne kritikujemo od ranog jutra, ali ajde da kažemo da prosto je neshvatljivo da naši mladi, naša deca mogu da bace limenku, mogu da bace kesu na ulici. Prosto je to, kažem, meni neshvatljivo. Imamo akciju, naime, akcija CIF koja je čini mi se u petak je bila postavljanje tih klupica, skidanje grafita. Oni kod nas nisu skidali grafite, ali će vjerojatno nekoj budućoj akciji skidati grafite. Očekivao sam iskreno da već i u subotu budu polomljene te klupe, na sreću nisu, ali smo zatekli zaista puno đubra u subotu ujutru posle nekih žurki i tako dalje. Mislim da je to neprimereno. Imali smo akciju, odnosno Medijana imala akciju skidanje žvakaćih guma u Pobedinoj ulici. To su neke stvari koje nam zaista nisu potrebne. Zaista je, ja shvatam i mi smo siromašna zemlja, siromašan grad. Nemamo novca za neke velike aktivnosti, ali imamo zaista, trebalo bi da imamo makar malo kulture da to nešto ne bacamo, da žvakaće gume, znate, jedna javna nabavka je bila, mi smo to izbegli da radimo zato što bismo potrošili dosta novca. Preko 1,5 miliona dinara je predviđeno za skidanje žvakaćih guma sa pločnika, odnosno sa ovih granitnih ploča u centru grada. To je uradila Medijana. Ne znam koliko će to da ih košta, sa nekim specijalnim mašinama. Kažem, to nešto nam zaista nije potrebno. Zaista možemo mi da se kritikujemo kako su, ne znam, i nemamo dovoljno novca i kako nismo uradili ovo, kako nismo uradili, ali to zaista možemo... I makar, Nebojša, u centru imamo one kante za smeće. Pa zar je problem tu žvakaću gumu baciti u tu kantu za smeće koja nam ispred nosa? Nego mora dole da se to razvlači. Ja sam primetio proletos, baš ono, ne znam, nismo inicirali, jer je pretpostavljen to bilo u planu i programu Medijane, čišćenje žvakaćih guma, ali jednom prilikom sam išao gradom i posmatrao, pa to je haos, to je tako ružno, toliko ruži grad, a ko nam je kriv? Pa nije nam kriva ni direkcija, ni grad, ni slabi budžet, ni za neke stvari jeste, nedostaje puno para, ali za to makar možemo sami, ali to je tako. Ili za Kej, za Kejo. 3-4 godine pričao, mladi, lepa slika uveče, ja moram da priznam, složit ćete se i vi, mladi, šetalište, muzika, druženje, korzo, kad ujutru odu mladi na spavanje, ostane haos. Ne znam. To ne đubra, to je zaista neprimereno, ali jednostavno takvi smo, nažalost, to je već neka priča za neke druge goste vaše. E, hoćemo, pričat ćemo i o tome nešto kasnije. Milan Đorđević će biti naš gost oko 8:10, načelnik komunalne policije, pa ćemo i na tu temu. Da se mi zadržimo u Obrenovićevoj ulici još malo, ali pre toga ja predlažem, Nebojša, da paralelno idemo sa gledocima, da ih uključujemo, da čujemo. Halo, izvolite, dobro jutro. Halo, Žiko, dobro jutro. Dobro jutro. Veliki pozdrav tvojoj televiziji. I dobar pozdrav i veliki pozdrav gospodinu gostu televizije. Žiko, ja sam u subotu imala susret moje generacije u Pirotu. Ja mislim, nije problem u Medijani, nije problem u direkciji, problem je u nama. Sigurno ideš i ti za Pirot, ideš gore i za Visok, ideš svuda. Pirot je grad koji je toliko čist, šetali smo Kejom, nigde papira nema, nigde opušaka nema, kante su malte ne prazne. Gimnazija moja, tu je bila i ekonomska škola, ako mi idemo prepodne, ekonomska popodne ili obrnuto, Žiko, nigde grafita nema. Nigde u dvorište okolo, onako su kabineti kako sam ja pre
50 i kusur godina završila Pirotsku gimnaziju. Pa čekaj sada, da li su tamo ljudi ili vanzemaljci žive? Znači, predlog je moj, gospodine Žiko i tvoj gost, da se stvori komisija, neka je plaćaju i kogod na nivou grada, ma po džepu neka se kažnjava, jer to je sramota kako nam grad izgleda, a nije tačno da ne čiste. Evo u mojoj ulici, od jutro su ljudi iz Medijane sa metlama, pođem za gađin kan, ispred gradske bolnice na stajalištu 1000 pikavaca ima, a pored kante prazne. Jeste. Hvala vam puno, prijatno. Razumeli smo čitavu priču. Kažem, nastavit ćemo kasnije da govorimo, a sada bismo o nekim radovima i da zaokružimo priču s Obrenovićevom ulicom, paralelno sa čišćenjem tih žvakaćih guma, radilo se na sređivanju behatne ploče, bilo je prigovora i pritužbi. Znamo vrlo dobro da gde se popravljala voda, gde se radilo sa tim podzemnim kablovima, da to nije valjano vraćeno u stari red. Pa vidite, Obrenovićeva ulica je specifična, to je bilo svega i svačega. Tu, kao prvo, ja sam i predlagao da se tu potpuno zabrani taj neki težak saobraćaj, već je to zalivanje verovatno cveća, tu su teški kamioni koji prolaze tu, prosto te ploče, granitne ploče nisu predviđene, behaton ploče nisu predviđene za taj težak saobraćaj. Verovatno je doprema robe lokalima i tako dalje. Ne znam šta je sve tu, ali dosta je ploča oštećeno. Mi smo imali prvo oštećenje, odnosno najveće oštećenje kada je izgrađen forum, odnosno kada je rekonstruisan forum. Tada su te neke dizelice tu bile prisutne i te ploče ispred foruma su trajno oštećene, ulegle su, ispucale granitne ploče, tako da smo ih sada zamenili i otprilike taj neki luksus koji smo dozvolili sebi da nam neko uništi to i da zamenimo sve iznova, nas je koštalo negde oko 1.000.000 dinara. Prosto to je trebalo ili sprečiti, ili je trebalo da se tada, to je 2010. ili 2011. godine, čini mi se da je forum rađen, da je trebala neka inspekcija tada da jednostavno naplati tu neku štetu koja je urađena, a ne sada građani, naši sugrađani, odnosno mi svi da plaćamo nešto što je neko, da kažem, uradio, a mi smo propustili da ili sprečimo ili da jednostavno uradimo, da naplatimo to što je. Imamo dosta slučajeva. Imamo i u nekih slučajeva gde je ta podloga loša, gde smo nalazili neke rupe dole pukotine, gde je otišlo brdo peska pa smo ih zatvarali. Zaista ne znamo o čemu se radi kod robne kuće. Međutim, kažem, sve smo to negde sanirali, sve smo to odradili. Tu je nešto sitno ostalo, čini mi se, kod semafora Voždova ulica i onom semaforu kod McDonald'sa. Sada radimo trenutno behaton ploče. Imamo još imamo novce na toj poziciji, na toj javnoj nabavci. Ja sam i molio sugrađane da nam da pozovu na 520-790 direkciju za izgradnju grada i da prijave te neke deformitete, odnosno te neke probleme sa behatom pločama. Prosto nismo u mogućnosti da obiđemo ceo grad i da vidimo baš sve to. Kažem, radimo i Bulevar Zorana Đinđića, imamo par nekih, ali kažem, to je sve u nekoj završnoj fazi. Već smo dosta odradili tih popravki behaton ploča i granitnih ploča u centru grada. Da, ne možemo, ono što kaže, da zabranimo kamioni u Medijane da odvoze smeće, ali mogu ti kamioni, eventualno, ili dostava robe. Šta zvanično kaže gradska odluka, da je zabranjen saobraćaj? To je zabranjen saobraćaj. Vidite, ja sam imam prilikom kada smo radili behaton ploče dole kod Kalče, videli smo sa svojim kolegama, saradnicima, videli smo da je tu postoje one kako se zove kugle, betonske kugle ili te neke, prosto je tu zatvoren saobraćaj, zatvoreno je gde oni nalaze. Onda smo videli u međuvremenu dok smo tu negde se šetali, gledali te radove, vidimo kamion ulazi, gde je on našao taj neki prolaz, zaista nam nije bilo jasno, ali očigledno je našao negde prolaz da je ušao. Tako da ideja je da se prosto taj deo zatvori. Zaista nije, mi možemo to da radimo, ponovo će pucati kao što smo i odradili kod Kalče dole.
kod Kalče očigledno je neko kamionom prošao i ponovo su popucale i opet je, kažem, direkcija na tapetu, kaže gospođu u jednom ovom gostovanju, vi radite, a u stvari ponovo posle radite, pa nismo mi krivi, mi odradimo to sve, ali neko opet dođe, te behaton ploče nisu, kažem, za težak saobraćaj, opet ih ošteti, pa onda idemo opet iz početka. Ili jednostavno, u buduće, kad se planiraju neki radovi, a živa je to stvar, menja se neka infrastruktura, da postoji jedna stavka u ugovoru u kojoj bi pisalo da sve ono što se u to postoji, da se radi u pređašnje stanje, ali kada se gradi, rekonstruiše sve to, da se u tom ugovoru o rekonstrukciji predvidi i to da se adekvatno, a ne zamaže, kao mačka repom, ona, što je slučaj bio, ako vi upotrebite tonu peska koja ode u nešto nepoznato, onda to znači da je ostala neka rupa i da je to slabo tlo ispod zemlje. Rekli ste i ranije da ćete striktno voditi računa i vršiti nadzor kad je reč o rekonstrukciji i sečenju kolovoza, da onaj koji radi mora pesak da stavi, a ne da vrati zemlju, zamaže sve to. Jeste, ta odluka o raskopavanju koja nam je napravila ogromne probleme u gradu, koja je uništila ceo grad, odnosno ne odluka, već ta raskopavanja neka koje su, evo, vidim i na našim prilozima. Sva ta raskopavanja su dovela do toga da imamo i udarnih rupa i imamo te probleme i na trotoaru i na kolovozu. I to je godinama rađeno sve i svašta i to je sada maltene teško i nemoguće ispraviti, jer ranije su, kada su ta raskopavanja vršena, vraćali taj neki materijal, tu neku zemlju, te rovove, što je potpuno neprihvatljivo. Zemlja kao materijal je, sleže se dosta dugo i zaista je neprihvatljivo da se vraća taj materijal. Po novoj odluci, to je u stvari stara odluka, ali nije poštovano do sada, ali po novoj odluci koja je stupila na snagu 7. marta ove godine, sve to prešlo na direkciju i kontrola i vraćanje u prvobitno stanje, odnosno prvobitni položaj, i tu je zaista sada već drugačija situacija. Rigorozna je kontrola, mi to kontrolišemo sve, potrebno je da se urade ti atesti za sve, znači i za najsus i toplanu i za fizička lica i sva ostala pravna lica koja vrše ta neka raskopavanja. Potrebno je uraditi te neke ateste o zbijenosti i vratiti, znači ne onaj materijal koji se po odluci vozi na deponiju. Već se ubacuje, znači u te jame ubacuje se šljunak, odnosno tucanik, tako da nema tih više sleganja. Taj tucanik, šljunak se nabija se do određene stepena te stišljivosti ili zbijenosti. Tako da kažem da u buduće neće doći do ovakvih situacija. Ono što je još bitno, da se čeka prva skupština gde je naš program poslovanja, odnosno izmena programa poslovanja na dnevnom redu. I nakon tog usvajanja, nakon usvajanja izmena programa poslovanja, mi očekujemo, odnosno raspisat ćemo javnu nabavku gde ćemo dobiti izvođača za to takozvano vraćanje u prvobitno stanje, odnosno asfaltiranje, betoniranje tih raskopanih površina. I sam siguran da će to daleko, daleko poboljšati situaciju, jer smo mi ti koji ćemo odlučivati, odnosno koji ćemo raditi nešto, da kažem, više nego što je predviđeno. Naime, kada mi naplatimo od tog investitora, to neko zatrpava, on vraćanje u prvobitno stanje, odnosno asfaltiranje, mi ćemo moći da ostvarit ćemo tu neku razliku u ceni i moći ćemo da uradimo daleko veće površine nego koje su predviđene i odlukom. Znači, moći ćemo da tu neke pokrivamo, te neke trotoare, daleko veće površine, znači malo ne kompletno preslačenje. Jednostavno, mi ćemo o tome odlučivati i mi ćemo to raditi u interesu grada. Tako da, kažem, jedva čekam da se usvoji taj naš program poslovanja i da raspišemo javnu nabavku, da dobijemo izvođača. Daleko će nam biti jednostavnije, daleko ćemo biti operativniji tada kada imamo izvođača koji je malte ne nama na raspolaganju 24 sata, nego sada da imate masu problema, a onda tražite kako može to da se uradi, da li preko održavanja, da li preko periodičnog, da li preko nekih ugovora starih i tako dalje. Vrlo nam je komplikovano da reagujemo hitno,
A kažem, sa tom odlukom ćemo imati daleko veći taj manevarski prostor. Eto, da li to razlog zašto su pojedine ulice posle raščišćavanja, sređivanja, obrade za asfaltiranje čekale dugo i po nedelju dana, 10 dana da budu asfaltirane? U jednom trenutku rekli ste da imate problem sa izvođačima radova. Kakva je situacija? Da li njih čvrsto vežu ugovori? Da li oni imaju obavezu da imaju određenu mehanizaciju, resurse, da to ide malo brže? Evo, seti se ove Rudničke ulice koja je čekala 10-15 dana. Imamo problema, ali ja zaista ne bih sve te neke probleme svaljivo na teret izvođača. Te izvođači su u proteklom nekom periodu bili zaista... Znate, izvođači koji rade niskogradnju, znači saobraćajnice, mostovi, tako da je taj deo neki, njima je potrebna mehanizacija, potrebno je dosta novca i kada se vratimo malo u prošlost, dosta su oni, dugovalo im se dosta, tako da nisu ni oni baš zaista krivi. Dosta je to oronula preduzeća, da kažem, dosta su, nemamo mi mogućnosti nemaju nove mašine, nemaju neku novu operativu. I onda jednostavno moramo da budemo i, da kažem, negde tolerantni sa njima. Jednostavno, to su ljudi koji su nam potrebni, koji su potrebni gradu. Jednostavno, kada raspišete javnu nabavku, zamislite da se niko ne javi. Šta ćemo onda da radimo? Tako da moramo da budemo i svesni da i oni imaju svojih problema, mi ih zaista tolerišemo, ali i taj neki prag tolerancije je zaista, da kažem, postoji prag tolerancije gde ne možemo više. Taj neki Rudnička, mislim da, ne da mislim, nego znam da je dole Novo Selo, onaj kružni tok još uvek neasfaltiran. Prosto im se pokvarile te mašine, takozvani finišeri. Nisu mogućnosti da ih na vreme poprave, tako da eto, čekamo te neke mehanizacije, kažem, dosta stara. Su imali slučaj da smo potkrenuli da asfaltiramo na bulevaru 12. februar, jedan trotuar, već popodne se ta mašina finišer pokvario. Tako da kažem, jednostavno... Jednostavno, završite pa ćemo gledati sa. Pa ne, imamo i oni imaju problema, imali su u prošlosti problema, neka prošla vlast ih je, da kažem, dosta sa tim nekim dugovanjima. Sećam se da su dugovanja prema jednom preduzeću 2012. godine bila preko 500 miliona. To je za privatno preduzeće i sad očekujete da oni budu operativni, da budu jaki. Ne može, zaista, dosta su, tako da imamo tih problema. Da čujemo vas, halo, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro, predstavite se, molim vas. Ja sam, Zorica kraj telefona. Izvolite, Zorica. Htela sam, sad sam se uključila, ali vidim da se priča o rupama u gradu. Reći ću ono što imam, ali nažalost, htela bi da kažem, ali neko će verovatno da čuje, da se radi o slivnicima koji uopšte nisu očišćeni. U njima raste trava. Da li neko zna o tome i ne znam. Ulica koja? Nizinske ulice od Rudničke naniže Vojvode Gojka. Da, znači slivnice su prepuni i kad pada kiša, evo, to je učestalo, znači voda ne funkcioniše. A ovo sam htela da kažem. Radi se o slivnicima i o asfaltiranju pojedinih rupa. Na trgu Kralja Aleksandra poče od komande ponaj kružni tok u levo. Prema fakultetu odmah. Dobro, dobro. Samo da gospoda pogleda onu rupu. Upao je metalni deo, šakta, upala je, znači asfalt, beton, šta je već onda, to je upala dole. Voda se zadržava, ne pitajte. A preko puta ima jedan slivnik u kome raste trava, gde je kafić. To je na tom kraju Aleksandra od, znači... Od komande... Od mobilijara prema fakultetu. Odmah u levo onda. Dobro. Od komande pa u levo prema fakultetu. Odmah prvi tu prolaze autobusi, Bubenski, Čalijski, za Mokranjčevu, Kružni. E, da vidite samo koji onda je pad. I kada je kiša, znači, do trotoara, a onda je deca se igre, onda znate sami da... Da. Hvala vam, Zorice, puno. Gledno, da, vidio sam taj problem pre neki dan. Prosto je taj neki šaht poklopac, odnosno taj neka slivnik je upao dole i to se javila ta neka denivelacija. Daćemo nalog da se vidi šta tu može da se uradi, da se sredi. A što se tiče slivnika, direkcija daje nalog za čišćenje slivnika. Prosto ne mogu da verujem da je neki slivnik koji je na javnoj površini
zarastao. Naravno, daćemo nalog da se sve to pregleda. I vodovod, odnosno Naisus, nam dosta korektno to radi. Zapravo, čim ima tu nekih problema, ima tu nekih neuralgičnih tačaka, oni tačno znaju gde su te tačke. Pali lula, podnožije brda. Tu ih malo po malo vojde Gojka, ja te njihove specijalne kamione, a za razliku od niskog radnje, imaju dobre kamione u vodovodu za čišćenje atmosferske kanalizacije. Da, sada baš ta koja je obrasla travom, vidit ćemo o čemu se radi. Kažemo, nemamo nekih problema sa njima, ali imamo problema sa slivnicima. Da li su to neki uzani preseci, da li su, o čemu se radi. Recimo, baš sam se dosta zauzeo oko slivnika gore, Somborski bulevar ispred tog nekog drugstora As. On se stalno čisti i u čemu se radi, u čemu je problem, pitam svoje inženjere, da li je tu neka greška u izvođenju, šta je, da li je slab presek, da li je mali presek. Kažu da je i dobar presek, da nema nikakvih problema u izvođenju, jednostavno kese, to je velika površina i kese se zapuše. Onda imamo stalno imamo problema, tu se pravi jezero, ali jednostavno čisti se i... Ponovo dolazimo i do nas, ne biš. Ako bacamo kese, ako bacamo staklo, flaše, unučiće, koji nikad ne izlaze iz mode, onda će takav slivnik da nam bude. Izvolite da čujemo i vas. Dobro jutro. Dobro jutro, želim da pozdravim direktora, a i da čestitam želji na pobedi. Hoću da potpuno se slažem sa prethodnu gledaljku. Mislim, gospodine direktore, znam da ste odgovoran čovek, lično vas znam, bio sam par puta s vama, sve to. Znači, građevinska operativa, ja mislim, prethodnih perioda, kad počnemo objekte, konkretno Novo Selo, pa to je toliko neodgovornost, pa dugovanja, pa stadion, gospodine Žiko, mi smo se par puta, gde su kapijede, prema tome, za svaku osudu, ja se nadam, gospodine direktore, da će se efikasno to uz pomoć nas, građana i tako dalje. Na kraju krajeva sramota je ovi objekti što su date velika sredstva, eto, dole u Dušanovo i tako, da ne nabrajam, zlo, i sad odjednom hoćemo i rupe, i ovo, i ono, evo, ja sam, baš sam se obratio Srpsko groblje gore na Delinsku Visu. Tako da, direktore, moramo, vi kao na čelu tog odgovorne firme, treba da skupite dosta radnika stručno, da se dobro plate. Zamislite, jednu rupu pet puta krpimo. Evo, Marina Drđića, prošle godine krpljeno, ponovo. Znači, ja sam proveo građevinarstvo. Dobro. Može i ovako i onako. Može i ovako i onako, razumiješ, može dobro da se napravi, malo više da to traje. Ali činjenica, nemoj da počinjemo nešto, a da nemamo pare. Hvala lepo. Pa evo, reći ću da pare nisu problem trenutno u budžetu. Mi na poziciji tog održavanja imamo sredstava, budžet je likvidan, tako da apsolutno nije to problem. Problem je, kažem, i tih dotrajalih mašina i dotrajalih oronulih tih nekih preduzeća koje su, kažem, imala problem u prošlosti, čisto razumevanja radi. A ono što je tačno, gledalac je u pravu, kada krpite jednu rupu, ona će ponovo da se pojavi za godinu, dve, ako ne i pre. Moja neka vizija, moja ideja je da se nešto više para uloži u to i da krenemo sa tim nekim preslačenjima gde ćemo dobiti kvalitet, a ovo je zaista nešto hitno, nešto nužno. Gledamo da to se dosta otvorilo u toku ove godine, još uvek nama nedostaje jedno 3, 4, 5 dana da otprilike završimo kompletno grad, ono što je, da kažem, udarno. Opet će se otvarati, naravno, to je jedna živa stvar, ali kažem da pokrpimo sve ono, a onda da krenemo u nešto ozbiljnije, da vidimo koliko nam para nedostaje, ako može i tu neki rebalans budžeta da krenemo u preslačenje tih zaista. Znamo mi tačno koje su te neke površine koje se moraju presvući, koje ne mogu više da se krpe. Imali smo slučaj ulice Aleksandra Medvedeva gde smo krpili stotinu puta, međutim, ponovo i na kraju smo došli do zaključka da je projekat gotov, radit će se rekonstrukcija. Dole je potlo, odnosno ta posljedica je loša i morat ćemo raditi rekonstrukciju, tako da... Moj utisak je da 50% ulica u Nišu, najmanje 50% zrelo za totalnu rekonstrukciju. Jeste, razlozi su. Imamo još dva pitanja. Jedno je uživo, drugo na Facebooku, ali sačekajte samo minut da čujemo razloge. Razlozi su? Pa razlozi su, evo recimo, razloga Aleksandra Medvedeva kažu da je ta ulica rađena negde 96. godine otprilike, pa je tu nešto sužurili zbog nekih
tada političkih nekih tribina, ne znam čega sve, pa je urađena loša posteljica, loša dole, loša podloga i sada praktično se sada nemoguće uraditi nešto, da kažem, u nekim delovima, već mora kompletna rekonstrukcija, kompletno podizanje te neke posteljice, potla, da bi ulica bila stabilna i da bi se uradila ta rekonstrukcija. Da čujemo vas, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro, Žile, pozdrav vama, vašem gostu. Ja sam se javljao pre možda 5-6 meseci za rasadnik 13. Ulica gde sam pao, pa mogao sam se i polomim i povredio sam se bio. Obećano je da će da se radi. Međutim, sad ništa stalo. Ja čuo sam na Nišku televiziju, slučajno sam okrenuo da tenderi neki se raspisuju onovo. Da li će to biti uskoro? I ulica na Albanski Golgote prema obdanište, tu je sve samo pesak nasipano, iskopano, bez veze. Znači, ulica Albanske Golgote, rasadnik 13, da tako, udarne rupe, problemi? Da. Imamo li tu video? Evo, imamo. Naravno, sledeće, mi ćemo danas raditi taj neki put, to je bilo urgentno prema gore, prema Berbatovu, prema Gabrovcu, odnosno Gabrovac smo završili, Berbatovo, Vukmanovo je ostalo za danas i onda se vraćamo na taj neki deo Palilule, praktično opštine Palilula, te neke krpljenja tih nekih Durmitorska, Svetolika Rankovića i tih ulica koje su, da kažem, nekog drugog reda u Albanske Golgote i tako dalje. Ali moram da napomenem da velikih problema imamo i sa tim nekim zostalim krpljenjima koje je radio, odnosno tim raskopavanjem koje je radio Naisus. Oni imaju preko 200 tih nekih, da kažem, raskopavanja koji su i dalje aktuelna, koje su, da kažem, udarne rupe. Nažalost, to građani ne prepoznaju i nisu ni dužni da prepoznaju. Mi smo upravljači puteva. Za sve je to, da kažemo, okrivljena direkcija, ali jednostavno da kažemo da je to vodovod radio, da mi nismo imali dužnosti, obaveze da vraćamo tu prvobitno stanje. A oni po nekim informacijama danas kreću sa raspisana javna nabavka, odnosno danas kreću sa zatvaranjima, odnosno krpljenjima tih nekih njihovih raskopavanja. Kažu da su ih izbrojali nekdo preko 200. Preko 200. A kada govorimo o raskopavanju, kada govorimo o kolektorima, imali ste problema sa kolektorom? Nekih 20 metra kolektora nedostajalo tamo na Popovcu? Pa imali smo, to je malo šira priča, to je rađeno negde, to je Popovački kolektor koji je rađen pre negde dve godine, pre dve, tri godine, tako. Ja nisam bio tada u direkciji. Rađen je i po mojim nekim informacijama, podigli su se ljudi, nisu dali da se taj kolektor priključi, odnosno da odliv ide u Nišavu tu gde jeste, međutim, nisu dozvolili da se tu izliva praktično na tom mestu. I tu je stalo, praktično zatvorio se taj kolektor, rađen je Medoševački kolektor kasnije. I tako je praktično dogovoreno, ja zaista nisam ono tada šta je rađeno pre dve godine, dogovoreno da se taj Popovački kolektor priključi na Medoševački kolektor. To do sada nije urađeno, imalo je tu dosta problema i evo, došlo je do plavljenja Popovačkog kolektora. Kako i to je znak pitanja, zato što je Popovački kolektor bio zatvoren, da li je to bilo nekih nelegalnih priključaka, ali to je stvar za neke druge institucije. Uglavnom, mi ćemo danas krenuti u to takozvano povezivanje Popovačkog i Medoševačkog kolektora. Dogovorili smo se sa Naisusom da to danas, zapravo ovih dana, odradimo, tako da građani tog dela neće imati više problema, ali prosto imate takve neke stvari, takve neke situacije koje iz prošlosti koje je prosto neshvatljivo. Ja zaista pitam i svoje inženjere. Stvarno neshvatljivo, 20 metra kolektora jednostavno zatvoriš. Pretpostavljam da je bilo i divljih priključaka. Gde to ide, gde ta voda, taj otpad ide? Da, taj kolektor je zatvoren. On je danas pun i preliva. A odakle je pun kad je zatvoren, to je zaista znak pitanja. Ali opet kažem neshvatljivo, ja to prosto ne mogu da razumem. U subotu sam se pola sata otprilike raspravljao sa svojim inženjerom zbog čega, ne vidim razlog zbog čega to do dana danas nije spojeno tih 20 metara i iskreno rečeno nije mi jasan razlog zbog čega nije. Nije tu bilo ni, da li je tu neko trebao da raspiše neku nabavku, da li nije, šta je, ali jednostavno... Neko je zatajio. Neko je zatajio. Halo, izvolite, poslednje uključenje u ovom delu emisije. Interesuje me da li će u bliskoj budućnosti u Somborskoj škola ili obdanište nešto se gradi?
Halo? Čujemo vas, hvala lepo, škola i obdanište, pa razgovarajući sa Batom Vasiljevićem uvijek kaže da, imamo u planu. Planom generalne regulacije PGR-om, to je neke prve faze, to je prva faza koja obuhvata taj deo Somborskog bulevara, je predviđena je osnovna škola, predviđena je srednja škola, dve osnovne, zapravo više osnovne škole predviđeno, ali baš tu, ukoliko sam razumeo, Somborski bulevar, predviđena je dole kod Vase Pelagića. Kada će to biti, znači, to je već jedna velika investicija i tu ne možemo ovako licitirati da li će ove godine, sledeće godine i tako dalje. Znači, zavisi od grada, od jednostavno plana razvoja grada, tu su dosta. Tačno je da je to naselje, taj deo grada je u ekspanziji, da se dosta gradi. Zgrade su maltene i sada se grade, vidim još, tu su neke nove zgrade u pripremi, odnosno su već iskopani temelji, tako da kažem, širi se taj deo naselja i potrebno je, naravno. Mi smo još pre par godina, pre dve godine otprilike, formirali tu neku pijacu, to je neka moja ideja bila, na Somborskom bulevaru. Formirali smo nešto, da kažem, nešto ogledno, nešto čisto, jedan parking smo asfaltirali. Sada je ovom izmenom PGR-a jedan prve faze koji je već u završnoj fazi, koji je, ja mislim, već gotov i taj javni uvid i sada ide ta neka procedura usvajanja na Skupštini. Tom izmenom plana generalne regulacije je predviđena tu, baš znaju tamo sugrađeni, na tom mestu gde je sada ova naša, da kažem, neka improvizovana pijaca, predviđena na znatno većoj površini prava pijaca, nekih možda 60-ak ari otprilike je predviđeno za neku pijacu, gde je u razgovoru sa bivšim direktorom, doduše, tržnice, nadam se da će sadašnji direktor to prihvatiti, da se jednostavno krenu tu priču, kako će se to investirati. Život diktira gradnju, gospodine Loveću. Ajmo jedno pitanje, veliko interesovanje. Ajde još jedno uživo i jedno sa maila. Kaže, zašto nisu popunjene udarne rupe od Donje Vrežine do Malčanske petlje? Pre nekoliko dana sam dolazio do direkcije. Rečeno mi je da firma koja treba da uradi taj posao nema asfalta, ko je nadležan za kontrolu. Je li popunjeno uđu vremenu? Popunjene su pre nekoliko dana. To očigledno to je. Znači, popunjene su te rupe, nema problema. Ajmo uživo. Halo, izvolite. Halo. I u programu ste, slušamo vas. U programu ste, izvolite. Dobro jutro. Dobro jutro. Žiko. Molim. Pozdravljam tebe. Hvala. I mi vas pozdravljamo. Da si živ i zdrav. Baš lepo. Hvala takođe. Da. Teo sam da nešto pitam. Samo izvolite. Slušamo vas. Živim u Medaševac. Dobro. Sve su ulice udarene na asfalta. A naše četiri ulice ovde ne. Prekojuće kiša pala. Blato, voda, nije udaren asfalt, a bandere su, dve bandere na ulice. Koje su to ulice bez asfalta? Ako možete još jednom da... Ne mogu ništa. Koje su to ulice bez asfalta? Da uradim i kome da se žalim, direktor ako može da pomogne i ove dve bandere da se uklone malo, pola metara se od ulice. Samo mi recite ulica u kojoj te bandere treba se pomere. Kako se zove? Ulice u kojoj su te bandere koje smetaju. E pa to mora da čujemo. Naravno, o parama, o investicijama, o asfaltiranju odlučuje grad Niš, ali tako. Biće sledeće godine, ajde da kažem, između 100 i 200 ulica asfaltirano programom koji je predviđen u budžetu Vlade Republike Srbije, svakako i u niškom budžetu prema najavama i prema, ajde kažem, u dosadašnjem toku realizacije biće para za to asfaltiranje. Oko 200 ulica u planu. Dakle, Direkcija za izgradnju grada Niša, siguran sam, nema para za te četiri ulice, ali svakako može upravo da radi ono da kontroliše i obavlja dobar nadzor na tim. Da, ali da vezano baš na pomenuti, znači radit će se tih negdje 100, ali do 200 ulica, vidjet će se koliko novca bude,
ali bih upozorio, odnosno obavestio građane da se obrate svojim opštinama u kojim žive, recimo, Medoševac opština Palilula, Crveni krst, da se obrate tamo nadležnima. Formirana je komisija pre par dana praktično koja će u ove godine, 2018. godine, vršiti te neke pripreme, eksproprijaciju zemljišta, znači pripreme zemljišta. Radit će se kada se završi po, da kažem, ulica, onda se radi projekat te ulice i 2019. godine se gradi ta ulica. Velika šansa za veliki broj naših sugrađana da dobiju asfalt, da dobiju ulice. Prosto neka se jave svojim nadležnim opštinama i ekipe koje su nadležne za to će ih obići i pokušat će se da se reši, da kažem, imovina koja je veliki problem u gradu Nišu. Kada, kažem, budu imovinski rešene te ulice, one će se sigurno graditi 2019. godine. Predviđeno je, znači, nekih stotinak ulica za projektovanje. Zaista je to već jedna ozbiljna... Upa, to je veliki posao. Daj Bože da bude tako. Da, zaista ozbiljna priča. Ovo je jedno, da kažem, ozbiljno obećanje od koga se neće odustati. Prosto će to tako biti. Kažem, neka se obrate opštinama, komisija će doći i krenut će se u tu priču. Gospodine Loviću, kao i uvek kada ste gost, naravno da je veliko interesovanje jer građane to zanima. Znamo da bi najbolje bilo ono što malo pre rekao smo da se kompletno kao ulica Aleksandra Medvedeva uradi i presvuče asfaltom, mnoge su zrele, ali ako sistematski, planski i odgovorno krenemo sada radimo, ja mislim da za 5, 6 do 10 godina možemo da budemo u vrlo pristojnom stanju. Ako posle 2-3 godine napustimo ovaj kurs, prestanemo s ovim sistemom kontrole oko udarnih rupa, ako omanemo tu, onda ćemo ponovo vazden iz godine u godinu da se hvatamo za glavu posle svake zime. Da, nažalost tako, baš tako. Ukoliko krenemo zaista ozbiljno, imaćemo, pa ne za 10 godine, siguran sam da 3 do 4 godine imat ćemo sasvim drugu situaciju u gradu Nišu. Ali, kažem, mora se ozbiljno pristupiti poslu i prosto moraju ljudi da se, pre svega oni ljudi koji su čelnici pojedinih preduzeća, da imaju taj neki svoj, da kažem, kurs koji će odmah raditi, a ne ono odlaganje i, ne znam, ove probleme koje imamo od pre 2 godine i više godina i tako dalje. Ja vam se zahvaljujem na gostovanju i na razgovoru. Bićemo tu uvek da odgovaramo na sva pitanja. Dakle, u budžetu po tim stavkama još uvek ima para, radit će se.